Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Kada je današnja emisija u pitanju, bavit ćemo se još uvek kulturnim letom, svim dešavanjima vezanim za tu, možemo slobodno reći, i lepu manifestaciju koja okuplja mlade ljude, koja okuplja decu i koja okuplja sve one koji na neki kreativan način žele sebi da upotpune slobodno vreme. Dakle, raspust jeste trenutak kada se odmaramo od škole i od svega, međutim, uvek treba imati vremena za nešto potpuno drugačije, na tu neku van nastavnu aktivnost gde nema ocenjivanja, gde nema panike, gde nema stresa, gde možete na kraju krajeva da iskažete svoje znanje, maštu i već ostalo što posjedujete. Trenutno pričamo o deci. Međutim, drugi deo emisije, pored sporta, bavit će se i još jednom temom, a to je muzika. I to muzika na jedan pravi način i kako to ljudi starog kova umeju i da prenesu znanje, koliko znaju o tome i koliko je važno, naravno, imati pravi pristup u radu. U svakom slučaju, kroz ovih sati nešto vremena imat ćete prilike da se upoznate sa svim ovim zanimljivim temama. Ostanite uz nas. Kompanija Gorenje iz Valjeva potvrdila je da je u procesu socijalnog dijaloga i kolektivnog pregovaranja došlo do kraće obustave rada u sredu uveče, nakon čega je proizvodnja normalno nastavljena, u toku su aktivni pregovori rukovodstva sa radnicima. Zaposleni i menadžment aktivno pregovaraju u vezi konkretnih predloga koje su predstavnici sindikata izneli, saopšteno iz Gorenja. Oko 700 radnika ove slovenačke kompanije u Valjevu sinoć je u drugoj smeni obustavilo proizvodnju, zahtevajući od uprave povećanje ličnog dohotka i poboljšanje uslova rada. Tokom dana sa menadžmentom Gorenja u Valjevu razgovarali su gradonačelnik i zamenik gradonačelnika Valjeva. Zahtevi radnika su sasvim opravdani, ja ih potpuno razumem, jer se danas svako bori da poveća svoj lični dohodak i da zarađuje više, ali isto tako i značaj Gorenja za Valjevo je veliki i nije uopšte mali, fabrika koja zapošlja oko 1300 radnika. Ono što je veoma značajno kao ishod tih razgovora jeste činjenica da je prvi put, znači od kada je Gorenje u Valjevu, potpisan sporazum. Postoji, znači, pisani sporazum istaknut i na oglasnoj tabli dole u Gorenju, i potpisnici su direktor Simon Kumer i gospodin Stanojlović kao predstavnik reprezentativnog sindikata, gde su faktički, a ja to mogu da zaključim iz razgovora sa njima dvojicom, zahtevi radnika u najvećem delu ispunjeni. Na sednici gradskog veća, koja će biti održana u petak od 10 časova, članovi veća između ostalog razmatraće izveštaj od radu javnog komunalnog preduzeća Vidrag za 2016. godinu, kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune programa ovog komunalnog preduzeća za ovu godinu. Kako je saopšteno iz gradske uprave, na dnevnom redu sutrašnje sednice naći će se i izveštaj o radu toplane, apotekarske ustanove, doma zdravlja i regionalnog višenamenskog hidrosistema Stuborovni za prošlu godinu. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, Kyle Scott, posetio je istraživačku stanicu Petnica, gde je razgovarao sa polaznicima aktuelnih programa iz oblasti biologije, hemije, računarstva, antropologije i informatike. Ovom prilikom američki ambasador upoznao se sa mogućnostima koje u Petnici postoje za kvalitetan obrazovni rad sa učenicima zainteresovanim za prirodne, društvene i tehničke nauke. U razgovoru sa upravom istraživačke stanice Petnica najviše se interesuje
zainteresovao za regionalni aspekt i otvorenost programa u Petnici za učenike koji dolaze iz drugih država bivše Jugoslavije, kao i za međunarodne programe. U okviru kampanje Crvenog krsta i Instituta za transfuziju krvi Srbije u petak će u Valjevu biti sprovedena akcija dobrovoljnog davanja krvi. Transfuziološki autobus Instituta za transfuziju krvi Srbije biće postavljen na parkingu ispred gradske kuće, gde će građani u periodu od 9 do 15 časova moći dobrovoljno da daju krv. Parking će po rešenju gradske uprave biti zatvoren u periodu od 8 do 15 časova. Inače, letnja kampanja je aktivnost po opštinama i gradovima širom Srbije, koja se realizuje u letnjem periodu od 8. juna do 5. septembra sa željom da posluži istinskoj promociji važnosti i značaja dobrovoljnog, anonimnog i nenagrađenog davanja krvi u novom transfuziološkom autobusu koji je opremljen svim potrebnim uređajima i opremom za bezbedno davanje i uzimanje krvi na terenu. U holu Valjevskog centra za kulturu u petak u 18:30 biće otvorena izložba fotografija Solidarnost u vreme krize Fondacije Divac. Izložba fotografija je deo projekta Slavimo solidarnost koji Fondacija Ana i Vlade Divac organizuju u okviru proslave 10 godina rada. Izložba je organizovana u partnerstvu Fondacije Divac i novinske agencije Tanjug, koja je ustupila svoje fotografije nastale u dve velike krize, katastrofalnim poplavama iz maja 2014. i migrantskoj krizi koja je u Srbiji eskalirala u leto 2015. Valjevci će imati priliku da izložbu pogledaju do 20. jula u periodu od 18 do 21 sat. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Na samom početku pričala sam o tome da će današnja tema promenade biti jednim delom vezana za muziku i to nećemo pričati onako otprilike standardno kao što ste navikli, već ćemo malo se dotaći koliko je važno biti dobar muzičar, koliko je važno biti dobar u svom poslu, da li to treba preneti na druge ljude, koliko je važno imati dobru saradnju sa mnogima, koliko je važno u svojoj biografiji imati zaista imena koja su te pratila, koje si ti pratio i na kraju krajeva koja će te negde upisati u nekakve knjige o kojima će kasnije se i pričati. Zapravo, ličnost danas zapravo je Milan Golubović. Milane, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako biste se vi najbolje predstavili za one koji ne znaju, a malo je takvih? Pa, kako da se predstavim za mojih godina, dosta. Mnogi me Valjevci znaju, ja sam i tu Valjevac, stari, rođen u Valjevu, ali najviše me znaju po folkloru, po muzici i po mom sviranju, pošto se ja bavim harmonikom već 50 godina. Ja sam počeo te prve moje muzičke dane 61. godine kad me otac upisao u muzičku školu zajedno sa mojim bratom, da je bio ipak neki tad u to vreme prestiž svirati harmoniku ili biti u muzičkoj školi. Nije to mogao svak da ni upiše tad muzičku školu. I 61. godine sam upisao muzičku školu. Po završetku muzičke škole ja sam nekim slučajem upoznao se sa Miroslavom Bojevićem, koji je bio šef orkestra u Abraševiću. I kao njegov dobar učenik, on je meni predložio, kaže, ajde Milane, da hoćeš da te uvede malo u Abrašević, da sviraš tamo u folklor. Pa ajde, ja kao 13-godišnjak, onda on me uveo u salu tamo i kaže, ajde uzmi harmoniku malo da sviraš, kaže, sa mnom. Ja sam od tad zavoleo to, ipak taj folklor, i od 65. godine ja sam u Abraševiću bio korepetitor za sve ansamble, znači od dečjih ansambala pionirskog do prvog ansambla, tako da sam svirao... To ćemo pomenemo neka imena. Vi imate sjajnu bio ovde, čak imam i vašu biografiju, sjajna biografija. Ovde sam negde našla i da ste upoznali i Richarda Bartona dok je glumio u filmu. Da, pa dobro, meni je i harmonika bila, dosta mi je doprinula to i u vojsci, ja sam bio u vojsci. Tad igrom slučaja je
bilo snimanje filma na Sutjesci. Ja sam kao vozač, prvi vozač, pošto sam tenkista bio i instruktor vožnje u vojsci, ja sam određen nas dvojica kao prvi vozači tenkista i tako da smo otišli na snimanje filma na Sutjesci. Bio sam tamo 4 mjeseca na snimanju filma i jednostavno sam se družio. Ono, posle snimanja, ajde uzmi harmoniku, ajde ovo, i tu je bila i Elizabeth Taylor, Richard Burton, Ljubiša Samardžić, svi ovi naši glumci ovde i mi smo se tako zabavljali popodne, ipak vojnik je mlad, ja sam tad bio 19 godina, samo ajde uzmi harmoniku, sviraj harmoniku, tako da me i tamo harmonika malo proslavila. Kako si to njima dopalo? Pa njima se dopalo to kad smo svako večer izlazili i svirali, premda je Richard Burton i Elizabeth, oni su dolazili, ipak bili su to veliki glumci. Nisam ja možda, možda jedno 2 puta sam ja bio sa njima, ali to, tamo sam svirao, ali oni su dolazili helikopterom sve. Dok smo mi vozili tank, oni su dolazili helikopterom normalno. Tako da mi je harmonika ta mnogo značila u životu uopšte i u vojsci i uopšte u životu. Tako da sam ja jednostavno zavoleo taj instrumenat. Moja deca oboje su nastavili mojim stazama. Ta čerka je završila muzičku akademiju, profesor inače muzike. Sin je i on završio muzičku školu, svirao je klavir. Ne bavi se sa time normalno sad u Beogradu. Ali imam i unuka koji je nastavio mojim stopama da svira gitaru. Dakle, muzička tako, porodica. Tako da, cijela muzička porodica, ali ja sam ovdje kod vas gostovao baš cijela moja porodica, sin, čerka i ja pred 20 godina, znači kad je tek televizija, kad ste vi otvarali to, tako da sam sa muzikom maltene rođen. Jer i moj deda je svirao harmoniku i eto, nasljedstvo je takvo da brat mi je svirao harmoniku, sinovac je moj svirao harmoniku, iako je lekar sad, on je šef orkestra bio u Špancu recimo 10 godina. Kad već pričamo o tome, kakva je situacija sada kada je kultura u pitanju, kada je uopšte bavljenje određenom oblasti, hajde u ovom slučaju muzikom, da li se ceni kvalitet, koliko je sada, možemo slobodno reći, lakše ući u taj neki svet nego što to bilo ranije? Ranije se ocjenjivao isključivo kvalitet. Pa jeste, ranije se najviše kvalitet se cenio tad. Premda ima i sad dece talentovane, talentovana su deca sad, to je bez daljnjeg. Međutim, ima malo, meni neka smeta, recimo kad odem, ili ne drugarske večere, nego kad su proslave, neke. Proslave kad su nastupi folklornih ansambala, kad je i kod nas tešnjarske večeri, sve je manje uživo muzike. Sve je manje uživo muzike. Ja vidim sad folklori, odu na takmičenje, ponesu CD, ponese mobilni telefon i ajde muziku pusti, a oni neka igraju tamo, nema veze šta. Folklor je sve u svemu da se vidi i muzika dobra, da se vidi normalno igrački kadar. Međutim, sve je sad više manje tih muzičara koji... Komercijala prosto. Više komercijala. Deca, čim nauči nešto malo da svira, on ode u kafić, uzme synthesizer i ubaci disketu tamo i svira, kaže, vidi kako, kaže, ceo orkestar iza njega. Jeste, ceo orkestar iza njega, a on sad koliko poznaje muziku, to je sad pitanje. Da, kad bi se onako, kad bi svukli sve te efekte, ostalo bi ništa. Ostalo bi ništa, da. Kako sad, čime se sada bavite konkretno? Pa, do prošle godine sam se bavio aktivno folklorom i korepetiranjem, aranžiranjem muzike. Pa sad sam u penziji, više provodim vremena sa unukom i kući. A traži li mladi savjet? Evo, nove mlade generacije, nevezano da li je Abrašević ili bilo ko u pitanju, da li dođu kod vas da potraže savjet, da li ima oni koji žele da uče od vas, kakva je tu situacija? Joj, slabo sad traže deca, ovi mlađi naraštaji, slabo traže savjete, dođe poneko, ne mogu da kažem ja da se interesuje kako, međutim, nema i oni taj entuzijazam da bi išao svako večer. Ja sam išao svako večer na probe.
I to od 5 sati, od 5 pa do 11 uveče, to su razni ansambli. Čak sam ja išao u 3-4 društva. Svirao sam u Abraševiću tolike godine, 30 godina. Ja sam prešao u Krušik 73. godine, recimo, gde sam uporedo bio 10 godina u Abraševiću i u Krušiku, kao korepetitor i kao šef orkestra. Međutim, sad deca nemaju, valjda, da li nemaju vremena, toliko manje, deca imaju vremena sigurno za te aktivnosti, ali i interesovanja su već slabija za što se tiče folklora, tog što se tiče orkestra. A i slaba je promocija, da budemo iskreni, slaba je promocija. Čini se da ljudi jedno vreme je tenis bio aktualan i svi su nešto krenuli na tenis, pa nakon toga košarka, pa ne znam, zavisi sve od medija koliko su oni spremni da prate i da promovišu određenu oblast. Više je to sad deca hoće komercijalu. Znači oni misle, ako nauči da osvira 2-3 kola, on može odmah u kafić da ide i da svira i misli da odmah treba da zaradi novac. Međutim, mnogo treba znanja. Nisu svesni da treba da se iskale, otprilike. Upravo to. Znači, mnogo rada treba, mnogo svega da bi nešto postigao u životu, da bi mogao da prenese znanje na drugoga, na decu, na mlađe. Ja sam sa mnogima sam sarađivao, recimo, tim poznatim ličnostima. Od, recimo, početaka Željka Joksimovića, koji je počeo da svira sa mnom, eto, u orkestru, da kažem. Od Irene Blagojević koja je svirala flautu kod mene u orkestru 3-4 godine, pa da ne pričamo sa Jovom Aljokovićem, sam godinama sarađivao i svirao, pa sa raznim... To je jedno pravo iskustvo, dakle kreće se, mladi preskaču te prve stepenike i hoće sve i odmah. Sve i odmah, a to ne može, to ipak mora da se radi, da se voli to prvo, da se voli i da nešto postigne u životu. Milane, još jedno pitanje koje bih vam postavila jeste, kada sad vratite film, da li bi se drugačije radili? Da li je bilo kompromisa? Da li je moglo, na primjer, da se dođe do uspeha nekim kraćim putem? Kakva je tu situacija? Kad već poredimo današnja vremena i pre? Pa teško, ja se ne bih vratio. Ja bih isto ovako prošao, jer ono što sam prošao ja sa folklornim grupama razno raznih društava, da li je to iz Valjeva ili iz Beograda, i u mnogima sam i nastupao i išao po raznim turnejama, ali sve kad se uzme u obzir šta sam prošao, to jednostavno može novac da se zaradi. I mnogo bi više ja novca zaradio da sam išao u komercijalu u Beograd da sviram, i ako sam ja i u Beogradu možda nekad poznatiji nego ovdje u Valjevu, jer ljudi me znaju. Drugačiji kontakti. Jeste. Ne može sve novcem da se plati ono što se na turneji vidi, što se proputuje. A to deca znaju, ovi sad naraštaj, čujem da je sad Abrašević, čini mi se, da su otišli u Portugaliju, i to mi je stvarno drago. Tu se deca kale, tu se zavoli folklor, tu se zavoli muzika ova naša, i ne može to da se plati sve parama, da kaže, ja imam sad, zaradio sam 2000 evra ili 1000, sad ja idem da obiđem Francusku, Španiju ili šta ja znam. Ne može to sve da se vidi. Ne može to sa svim tim ljudima da se stupi u kontakt, jer mi smo na tim turnejama, mi spavamo recimo kod Francuza, spavamo kod Nemaca, spavamo kod Holanđana. Dakle, druženje, ono što nam fali danas. Da, i pre neki dan su recimo nama prijatelji došli iz Sitarda, koji 25 godina su dolazili ranije kod nas, tako da su oni bili naši gosti sad. Ne znam koliko ste vi upućeni u to, ali smo bili, 4 dana su bili u Valjevu tu, i sad mi smo dobili pozive da idemo kod njih tamo u Sitar. Da vratite posjetu. Da vratimo posjetu, pa što kažem, mi ćemo preko grada vidjeti to, da će sad i grad nešto ponovo da se te stupi u kontakt, kao što smo i sa Pfaffenhoffenom,
iz Nemačke bili tolike godine prijatelji i nadam se da će i ovo biti uspešna saradnja. Da. I još sam hteo da kažem isto da mnoge diplome, recimo, koje sam ja stekao radom ovim oko folklora i oko ovoga, najdraže su mi, recimo, ove diplome koje sam dobio od Saveza amatera Srbije kao najbolji šef orkestra, onda u Abraševiću, što sam proveo tolike godine, pohvale, šta ja znam, 30 godina sam vodio Krušik kao šef orkestra. Tako da to ispunjava čoveka, to ispunjava ove i mlade koji treba da se ugledaju na to, da vide kako je to i da proputuju normalno. To je draž jedna svo rada u kulturi uopšte. Milene, hvala vam najlepše što ste izdvojili vaše vreme za nas. U svakom slučaju, ovo je dobra poruka za sve one koji žele da se bave muzikom, a onda na kraju krajeva i neka slede vaš primjer. Hvala vam najlepše. Hvala puno. Dragi moji, čuli ste, dakle, u nizu sertifikata, diploma, nagrada, pohvalnica, iza svega toga stoji čovek koji je vredno radio na tome. Na kraju krajeva, život je posvetio tome i to se na kraju krajeva i vidi u ostalim poljima. Kao što ste već čuli, ovo je muzička porodica. Mi ćemo se potruditi da kroz promenadu upoznate još neke članove. Međutim, to će, ja se iskreno nadam, biti vrlo uskoro. Neke od njih znate, a neke ćemo i da vam predstavimo. U svakom slučaju, sada idemo na kratku pauzu, pa se vidimo ponovo. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, došli smo i do drugog dela promenade. Kulturno leto uveliko je počelo. Kao što i sami znate, sve radionice su posećene. Tako smo dobili zapravo informaciju. Predstavili smo ih uglavnom sve. Međutim, ono što je ostalo da kažemo danas jeste i zapravo radionica fotografije. Nešto što je jako interesantno mladim ljudima, a danas sa mnom je i Katarina Todorović, mentor te radionice, sa kojom ćemo zapravo popričati o tome kakav je program, od čega se sastoji i naravno koliko je deci interesantna ova tema. Kaća, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, bolje te našla. Našla si se u ulozi mentora, iako si istoričar umetnosti. Tako. Evo, da krenemo od samog početka, kako je došlo do toga i da pričamo malo o samoj radionici, kakav je koncept zapravo. Ovako, ispostavili su deca jako zainteresovana za ove kreativne radionice ovog leta, što je veoma lepo. Fotografija je nešto što je sve prisutno, svedoci smo toga, zbog dostupnosti same tehnologije. Ono što je važno da ona nije zapravo bezvređena kao umetnost i onda možemo tima lepo da se bavimo. Sama fotografija, isto kao što svi imamo olovke, ne znači da smo dobri crtači, kao što ako posjedimo dobar fotoaparat, neće vam biti dobar fotograf. Postoji znači nešto više. Talentovana deca dolaze, upravo je taj talent i rad, nadogradnja, nešto važno. Smatram da su oni jako svesni toga da imaju svi mobilne telefone na kojima imaju aparate, fotografišu se međusobno. Sad šta je tu važno? Da oni mogu da prepoznaju kvalitet i da upravo oni proizvedu neku kvalitetnu fotografiju. Zašto je važno prepoznati kvalitet danas? Okruženi smo serijama, filmovima, eto dečiji filmovi, na primjer. Oni su do neke mere danas dosegli vrhunac u smislu estetskom smislu, u tehničkom smislu fotografije, ali ono što obično nedostaje je neka kvalitetna priča i scenarijo. Dakle, kao da je najteže naći kreatore ideje. Upravo time ćemo se baviti. Tim kreativnim procesom, idejama, da oni budu slobodni da ih sprovedu u delo i eto, mislim da deca su jako zainteresovani, što je zanimljivo jer je letni raspust, oni dolaze, to su jutarnji časovi, tako da veoma je dinamično. Kolika je grupa? Sa koliko dece najbolje raditi da možeš da, na primjer, posvetiš pažnju svakom od njih? Pa mi u startu imamo neku grupu, na primjer, od 10-15 njih, ali oni se prijavljaju u toku radionice i moguće je raditi sa većim grupama. Ja ne znam, sad na glumi ima jako puno dece, 30 njih, ali oni radi i funkcionišu. Tako da u suštini nije ograničeno. Nije zahtevno. Nije zahtevno i može da se iskombinuje. Odlično. Šta su neka najčešća pitanja koje oni postavljaju
na radionici? Šta ih najviše zanima? Da li upotreba Photoshopa? Da li, ne znam, kako već to funkcioniš? Pa ono što ćemo izbjeći na ovim radionicama je ta obrada fotografije. Bavit ćemo se onom čistom fotografijom i baš onako kakva ona jeste kada je oni naprave. I ono što je važno da kažem je da ne moraju da imaju fotoaparate, koristit će svoje telefone, skoro sva deca imaju svoje telefone već od 10 godina. Tako da eto, da nešto kreativno uradimo od toga je da upravo te sirove fotografije, da se bavimo kadrom i kompozicijom, da ne moramo da idemo na obradu i ulepšavanje stvarnosti. Dobro, imamo znači taj teoretski deo, tako? Imaćemo praktičan deo, na njega ćemo se bazirati najviše. Ja ih neću preterano, preterano veliki taj teoretski deo upotrebiti, su oni mali, vidjet ću na što bude interesantno njima, a praktičan deo, time ćemo se baviti svakodnevno. Ići ćemo na grad. E, to sam htjela da pitam. Međusobno će se fotografisati. Ono što je zanimljivo, povezat ćemo se sa novinarskom radionicom, gdje će oni moći da sarađuju, da povezuju fotografiju sa tekstom i obrnuto. I to je ta praksa što ja mislim idealno. Kako si se ti snašla u svemu ovome? Kako ti se dopada? Pa fino, oni su jako radoznali. I to onda, prosto menja se tok radionice, upravo osluškujem njih i to je važno da odgovorim na sva njihova pitanja. I svakako drugačiji ovakav rad od onoga što smo mi navikli na fakultetu ili u školi. Jeste, da. Ovo je više kroz igru, druženje i to je ono što daje bogatstvo ovom kreativnom procesu. Ti recimo kada bi predavala istoriju umetnosti ili tako nešto, da li bi upravo na taj način uspela da deci objasniš i da ih učiš zapravo, da ih edukuješ na takav jedan način? Jer moramo priznati da je zapravo prošlo vreme table, prepisivanje i svega ostalog. Da, mislim da je definitivno generalno školstvo je spremno za raznorazne eksperimente u tom smislu, da ne moramo da se držimo nekih ustaljenih šablona i da deca to žele, da im to više odgovara. Devojčice ili dečaci? Koje je više zainteresovano? Više devojčica. Više devojčice. Svi koji su došli su mi rekli da... Ne znam zašto je to tako, ali za sada ima ih više. Kada je u pitanju taj generacijski jaz, imali li toga? Dakle, imali neko od 7 pa neko od 14? Ili kako to funkcioniše i kako ste to regulisali? Pa ograničili, svako ko je držao radionicu je rekao otprilike od 10 do 15 godina. Znači, ipak je važno da se ograničimo na neki uzrast, da ne bi onom koji je 4. razred bilo potpuno nejasno šta pričamo. Ili treba prilagoditi uzrastu svakako. Tako da oni imaju to, piše sve na Facebooku, na pozivnicama za radionicu. I to sam htjela da pitam, do kada će moći mladi da se prijave, evo za roditelje koji ovo sada gledaju, kako mogu da se informišu i na kraju krajeva, postoji li mogućnost da i posle te zvanične radionice kulturnog leta se produži tako nešto i napred? Ja se nadam da postoji mogućnost da se produži i da radionice traje možda i cijele godine u nekom, kako se stvore uslovi za to. A što se tiče prijavljivanja, pa dolaze u Centar za kulturu i to je najbolji način. Da, i mnogo dece koji idu na neku drugu zapravo oblast dođu i kod vas, je li tako? Jeste, da. Mnogi posjećuju čak sve radionice, ima i tih. Odlično. Kaća, hvala najljepše što si izdvojila svoje vreme za nas. U svakom slučaju, mi ćemo se vidjeti, pa ćemo na kraju praviti priču o tebi, na kraju kako si krenula kroz fakultet i šta je ono što ćeš ti raditi u buduće. Hvala. Hvala najljepše. Dragi moji, dakle, čuli ste, otprilike smo obuhvatili sve kreativne radionice, mi ćemo se potruditi, opet kažem, da, odnosno kolege, da isprate sve ono što se radi, a mi ćemo već negde od septembra moći da podvučemo crtu i da vidimo koliko je to sve bilo dobro ovog leta, da li treba nešto promeniti i naravno da li to treba i nadograditi za sljedeću godinu ili produžiti, kao što smo već nazve malo čas rekle. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. Poštovani gledalci, evo, danas ćemo ponovo pričati o fudbalu kao i tokom prva dva dana ove nedelje, samo što će tema biti malo drugačije. U pitanju je fudbalski klub Tešnjan i školica fudbala koja je startovala od 5. jula. Tim povodom naši današnji gosti su predsjednik fudbalskog kluba Tešnjan Aleksandar Janjić i koordinator ove školice Boško Milovanović. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u promenadu. Dobar dan, bolje vas našli. Za neki početak našeg razgovora možemo krenuti od gospodina Janjića da čujemo kako je uopšte nastala ideja da kao klub koji igra okružnu ligu pokrenete školicu fudbala, što nažalost u današnjem srpskom fudbalu nije baš svakodnevno.
Pa fudbalski klub Tešar je klub sa pa evo skoro 45 godina dugom tradicijom. Do godine slavimo 45. rođendan i mislim da smo već dovoljno stari da možemo da se okušamo u jednom takvom projektu. Ta ideja oko otvaranja škole fudbala nije nova. Ona je nekoliko godina stara, ali su se mislim tek sad ispunili oni uslovi da bi tako nešto započeli, jedan takav projekat. Fudbalski klub Tešnjar je jedna specifična sredina i ono što je kuriozitet za nas to je da smo uspjeli da ceo stručni kadar koji će voditi školu fudbala iznedriti iz naših redova. Poznato je da Fudbalski klub Tešnjar čine uglavnom valjevski studenti ili svršeni visokoškolci i mi u svom sastavu imamo i igrače koji su završili DIF, imamo trenera koji je isto DIF-ovac, odnosno imamo potreban stručni kadar koji može da započne jednu takvu priču. Pređemo na gospodina Milovanovića, evo vidimo i ovdje od 5. jula ste startovali, već nekoliko treninga je odrađeno, pa kakva je situacija, koliko su neki najmlađi naraštaj, vidimo, djeca uzrasta od 5 do 10 godina zainteresovani da počnu sa treniranjem? Pa imamo, obzirom da je juli mjesec kada je teško prikupiti djecu, jer su uglavnom porodice na odmoru, možemo reći da smo zadovoljni odzivom djece. Za sada imamo 15-ak djece, održali smo 4-5 treninga, tako da za sada ide sve po planu, možda čak i bolje nego što smo očekivali i čemu smo se nadali. Pre početka emisije rekli ste mi da upravo ovaj period godine predstavlja neku vrstu pripreme za septembar, kada će, verujemo, biti više djece, krenuti u školu i sigurno još veći broj djece se odazvati. Tako je, pa tako je. U našoj perspektivi je da za nekih godinu dana pokušamo da napravimo jednu takmičarsku selekciju, da idemo, znači korak po korak, ta takmičarska selekcija bi bila naravno pionirska, tako da ovo je još uvijek neka, mogu reći, priprema za pravi rad. Od 1. septembra nameravamo da izvršimo ta neka testiranja i da zakoračimo u taj sport. Možete malo da nam približite kako teku treninzi, šta radite sa djecom koje su uzrasta od 6-7 godina? Pa evo, to bi najbolje mogao kroz ciljeve i zadatke naše školice, jer mi sam Zakon o sportu propisuje to da treba da imamo taj neki statut rada školice, pravilnik. Znači, cilj naše školice je da u porodično-drugarskoj atmosferi i prijatnom okruženju radimo na razvoju sportskih, fudbalskih segmenata naše djece, kao i na njihovim socijalnim i ljudskim vrednostima. Znači, te neke osnovne osobine koje dijete može da ima i koje treba da ima, znači radne navike, poštovanje, toleranciju, fair play, lepo ponašanje, pokušat ćemo da našim radom usadimo u budućnost naše djece. Znači, pre svega, kroz igru, pokret, kretanje, jer su djeca od 5 do 10 godina, radit ćemo na razvoju njihove motorike i, naravno, pošto je u ovom slučaju u pitanju fudbal kao njihov izabrani sport, sa elementima fudbala. Ovu emisiju današnje promenade možemo da iskoristimo da se osvrnemo i na prvi tim koji je izborio opstanak u okružnoj ligi Kolubara i pre početka emisije smo razgovarali što je neki prevashodni cilj u nas za nekoliko godina. Kakva je situacija sa prvim timom? Vidimo, sad je letnja pauza, ali sigurno pripremate se za narednu sezonu. Tako je, fudbalski klub Tešnjar igra okružnu ligu. To je peti rang takmičenja ako gledamo od prve lige naše fudbalske. Imajući u vidu kakva je situacija u našem sportu, da je hronična besparica, mi smatramo uspehom što uopšte postoji klub i što uopšte danas mnogi klubovi postoje, tako da naš opstanak u okružnoj ligi prošle godine smo proglasili, što se kaže, uspehom, izgurali smo tu sezonu, ostali. Sad je u toku prelazni rok, trudimo se da još malo ojačamo naš prvi tim kako bi spremnije dočekali novu sezonu. Ima tu dosta novih igrača u najavi. Uskoro krećemo i sa prvim prijateljskim utakmicama, sa pripremama i nadamo se da ćemo u narednoj sezoni biti mnogo jači nego u prethodnoj. Dopitamo i trenera iz vašeg ugla kako izgledala prethodna sezona u kojem ste uspjeli da izborite opstanak i sigurno, kako je rekao predsjednik, samim tim što klub postoji je veliki uspjeh. Kako je to izgledalo na terenu? Pa na terenu je izgledalo kao i do sada, napeto, borbeno. Tako da, nadamo se da će kao što je predsjednik reče, ova sezona biti uspješnija. Znači, bilo je stvarno teško, mi često tako na tim sastancima sa igračima i s upravom pričamo o tome i kažemo da smo prošli maltene golgotu u ovom drugom delu prvenstva, jer znamo kakav nam je fudbal, ali kažemo, kao što i vi rekoste,
samo i uspjeh što postojimo i nadamo se da će da dolaze neki bolji dan iza nas, bar takmičarski. Mi ćemo se truditi da u ovoj novoj sezoni prilično podmladimo naš sastav, da napravimo jednu smenu generacija, ali postepenu naravno, a ova škola fudbala je u stvari, o kojoj smo pričali, je zalog za neku budućnost, da možda jednog dana za koju godinu neko od te dece i obuče dres Tešnjara, prvog tima, a oni najuspješniji, nadam se, i nekih mnogo, mnogo poznatijih i uspješnijih klubova. Evo za kraj da se vratimo na školu fudbala, vidimo ovdje brojeve telefona, zainteresovani roditelji mogu da se obrate vama ili lično da dođu. Kada su treninzi? Možda je tako je, termini naših treninga su ponedjeljkom, utorkom i četvrtkom od 18.30, znači na našem stadionu u Gracu, to je kod kružnog toka, tu kod obilaznice, i pozivamo djecu, naravno mi imamo i tu neku našu krilaticu koja kaže nismo rođeni kao pobjednici, niti kao gubitnici, rođeni smo da biramo. Znači, na taj način pozivamo djecu da izaberu nas, da se zajedno družimo, da treniramo, da pobeđujemo. To je bilo to, puno vam hvala na izdvojenom vremenu i puno sreće u radu sa školom fudbala i sa prvim timom u narednoj sezoni. Hvala vam. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, bila je ovo priča o fudbalskom klubu Tešnjar i sigurno nečem što sigurno svi moramo da podržimo, a to je da najmlađe privučemo sportu, a udaljimo od ulice. Ostanite uz nastavak promenade. Dragi moji, stigli smo i do samog kraja emisije. Pre nego što završimo, kao što ste već navikli, idemo rubriku po rubriku. Dakle, prvo zalazimo malo u stari srpski rečnik, a nakon toga proveramo koliko su twitteraši bili aktivni. Krenimo od prve reči. Za danas smo izabrali nekoliko onako prilično zanimljivih, interesantnih. Objašnjenja su još bolje u svakom slučaju. Dakle, krenimo od prve. Dakle, kalanđov, reč koja se koristi za mnogi druge stvari, međutim, mi smo našli objašnjenje u rečniku da je to zapravo kožni ukras na svinjskom biču. Koliko može biti ukras na biču, ne znamo, ali u svakom slučaju ova reč se upotrebljava i za to i za neke druge stvari koje ne možemo pomenuti sada. Nakon toga, reč kalnuti, kanisati, kalati. Dakle, to znači zapravo izgubiti na težini ili to je otprilike neka vrednost između dva merenja. Naprimjer, kaže se, mi smo našli baš upravo to objašnjenje, dakle, razlika koja kalne u džep kod trgovaca. Dakle, to je zapravo bilo objašnjenje, a reč kalnuti, pretpostavljam, i da se koristi i dan danas. Nakon toga, za one poznavaoce rakije, pre svega za one koji dobro poznaju rakiju, znaju šta je lebara. Dakle, to je rakija od žita ili, kao što smo našli, jako zanimljiv izraz kada je ova reč u pitanju, to je, dakle, greota od Boga. Tako da vi najbolje znate otprilike šta to treba da znači. Nakon toga, reč koju upotrebljavamo, koja se koristi stotinama godina, dakle, lumperajka ili otprilike kafanski, u stvari našli smo objašnjenje za ovo da je to kafanski opšti pičvajz. Pičvajz smo već koristili pre nekoliko mjeseci u starim zaboravljenim rečima, tako da ne moramo da ponavljamo, svi znamo šta je to. Dakle, lumperajka ili posle neke bitke ili na kraju krajeva ako ćemo već u moderno vrijeme, dakle, lumperajka vikend u Tešnjaru, na primjer. I nakon toga, da, ova reč može otprilike da bude, pa kako bismo to rekli, pa ne znam, ljudski. Kad kažemo da je nešto ljudski, pritom ne mislimo na primjer ljudski odnos, odnos između dva čovjeka, već kad hoćemo da kažemo, kad smo već kod kafana, možemo i tako, on je ljudski dobio batine. Dakle, dobio onako jako snažno. Ova reč u suštini pojačava značenje nečega, dakle, otprilike, tako da ljudski kad nešto uradite, to znači da je dobro, temeljno, da je pošteno ili da je fair. A sada da vidimo koliko su bili aktivni naši twitteraši. Gentleman kaže ovako, sve ono, ma nema šanse meni da se desi, se uvek desi. Ili ti Marfijev zakon. Idemo dalje. Koza na štiklama. Kaže ovako, ništa ovo nije čudno za društvo u kome ženi koja zakuka na partnera, familija savjetuje, aj bogati nigde nije idealno. Tako je, ovo je tweet s obzirom za ovo što se dešava zapravo ovih dana, ove strašne vesti koje slušamo. Idemo dalje.
Kod nas, kad te mnogo hvale, obožavaju i u zvezde dižu, očekuju da će u najgore blato da te uvaljaju ako se samo malo sapleteš, kaže Marko Orović, a Marko Orović je u ovom trenutku zaista u pravu. Idemo dalje. Tirkizni kaktus kaže ovako, šta bi bilo kada bismo imali odgovor na svako pitanje koje smo ikada sebi postavili? Bolje da ne znamo. I poslednji tweet za danas, dežurno za Novetalo, kaže ovako, ako ste završili sa drogiranjem, samo da vam javim da su maline stigle za berbu. Dakle, ovo je udar na festival koji se održao skoro. Dakle, to je to, maline stižu, moramo biti vredni. Mi smo svakako vredni, dakle za nas nema odmora. U svakom slučaju mi ćemo se potruditi da kroz ovo leto uz nas budete raspoloženi, vedri i u svakom slučaju potrudit ćemo se da vas svakog dana obaveštavamo o svim onim lepim stvarima koje se dešavaju u gradu. Ostanite uz nas i uživajte u ostatku dana.